samo želite da poklonite poklona, da budete originalni, naručite kod mene u DM magičnu teglu jezika. Ovdje imate koncipirane reči, imam naravno dve tegle, engleskog i italijanskog, koje će vam služiti da bolje naučite neke fraze i izraze. A ako vas mrzi, svako jutro uz kaficu otvorite jedan papirić i naučite određeni izraz koji će vam pomoći da unapredite svoj jezik. Tegla je zaštićena autorskim pravima. Ko želi da nauči jezik, a mrzi ga, ovo je idealan poklon da uz kafu svaki dan odmotava nove reči, izraze, prijatelj, koncipiran